uvek ispravan je na sve. Kosa mu je poput vatre, najbrži je, pokusnije kunice, strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prblivo psa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijatno, dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny. Bling, bling, krtica, tajni agenti, ekstremisti, mesečari i prostoglavi, majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Daj, Johnny Super cool Johnny. Hoćete li još musake, deco? Ne hvala, ne mogu više. Evo, Duki bi mogla još malo. Tako ćeš mi platiti za ovo. Devojke, imamo nešto važno da vam kažemo. Posle dugog razmišljanja, mnogo molbi i ulagivanja vašem tati, Odlučili smo da vam dozvolimo da održite svoju prvu igranku sa dečacima. Gile, moramo da sredimo laboratoriju na vreme. Ali bez gašenja svetla. Treba nam tema za žurku. A šta kažeš, Cyberpunk? JFF ili J-pop? Potreban nam je fermonopojačivač. Ali to je još u eksperimentalnoj fazi. Pa radi na miševima. Sigurno će biti spreman za žurku. Pojačivač radi na miševima, ali ko zna kakav će efekat imati na ljudima? Ili na dečacima. Johnny! Ali ako hoćeš da igraš sa devojčicom, moraš prvo da je šarmiraš. Šta to znači? To je kada joj kažeš nešto lepo kao da si ti slina, nikada ne bih brisao nos. Cool. Upali svaki put. Duki, vidjet ćeš, bit ćemo glavne face na toj žurci. Što se tiče žurke, Johnny, nemamo više mesta na spisku za tebe i Dukija. Šta? Ali morate da nas pustite. Vidi kako umemo da mrdamo guzama. I nikada ne propuštamo žurke! Možda bismo mogli nekako da napravimo mesta. Ako nam učiniš jednu naučnu uslugicu. Može, nema problema. Naravno, nema problema. Ovo je super cool fermonono pojačivač. Pojačava emisiju feromona i tako te čini neodoljivo privlačnim za svakog u blizini. On to neće popiti. Znači, vi ne želite da dođete na našu žurku? Hoćete da propustite grickalice i igranje? I najlepšu devojčicu u tvojoj školi, Jasnu Nežnić? Pristajem zbog grickalica. Da, prija kad si super cool. Dobro, a kakvi su propratni efekti? Opadanje kose, ispadanje zuba, gubitak guze. Ti si samo ljubomoran što je Johnny tako sladak. Stvarno si mnogo sladak, Johnny. Dobro, ne zaboravi da sutra podeliš ove digitalne pozivnice svima u školi. Ova je specijalno za Gileta. Hej, vidi Johnny-a. Kako je zgodan. Kao da je u nekom reality show. Wow, Johnny, nešto si mi se popravio. Da nisi počeo da vežbaš ili da se kupaš? Ma, nije to ništa. Nego, evo, svrati večeras, moje sestre nešto spremaju. Biće cool skoro kao što sam ja. Važi, vidimo se večeras, super cool, Johnny. Hej, Jasna, jel dolaziš večeras na žurku kod moje sestre? Zaboravi, jadniče, nema šanse da... Vrlo rado ću da dođem kod tebe, Johnny. Cool, vidimo se u 7.
Sad možeš da se onesvestiš. Pa dobro. Odgovori na pozivnice stižu. Dolazim obavezno. Tu sam. Vidimo se večeras. Gile! Stići će za sat vremena. A sada da uzmemo feromonopojačivač i postanemo još atraktivniji od Johnny-a. Možda bi trebali još malo da poradimo na tome. Sjajno! Gile, samo što nije došao, a mi smo izgubile naše tajno oružje. A šta je sa Johnny-em? Pa, opala mu je kosa, ispali su mu zubi, ali bar mu je guza još uvek na mestu. Vidite kakav sam! Zar baš moramo? Ako me ovakvog zateknu, propao sam. Zvaće me grdoba ili smrda, ili čak grdo smrda, ili nešto tome slično. Zaboravljaš da si ćelav. Kako ti zvuči ćelo grdo smrda? Ne smiju ovakvog da me vide. Učini nešto! Pa šta? I to je nešto? Zašto li sam mu dala te patike s atomskim oprugama? Dobro, idem da predstavim tati njegovog novog sina, ćelo grdo smrdu. Stani! Mogu da te sredim, bar privremeno. Imam onaj kozmetički pribor što mi je tetka kupila za rođendan. Dobro, a posle žurke, kad Gile najzad bude postao moj dečko, probat ćemo da dođemo do trajnog rešenja. Tvoj dečko? Kako to misliš? Zašto li sam izmislila tu sama? Morat ćemo nešto da uradimo i sa kosom. Hej, dobrodošli na najbolju žurku! Ali nemoj da sam video da neko gasi svetla, sve ću da vas razjurim. Požuri, stižu nam gosti. Gotovo. Izgledaš sjajno. Stvarno? Dugi? Odlično izgledaš, Johnny. Devojke će se oduševiti. Ne daj mu da se približi gostima i dobit ćeš još. Kuca čuva dečaka. Zdravo, dobrodošli na... A sada ću da oborim jasnu sa nogu. Veruj mi, neće biti teško. Ali nisam te još naučio mojim tajnim plesnim veštinama, što će verovatno potrajati celo veče ovde u uglu. Hey! Break it down. Ko je to ostavio otvoreno? Znate, devojke, nisam imao pojma koliko ste vi u stvari cool. Ovo je prava žurka. Zdravo, Gile. Šta mislite da odemo na podijum, ha? Dobro, Gile. Jasna Nežnić. Da si mi ti kaži prst, uvek bih njim čačkao nos. Ostala bez reči, a vidi tek šta sve umem. Evo nas, moje dame, pa... Izvinite što vas prekidam, ali moram da idem, jer je vaš brat neviđeno odvratan. Joj, sad sam se setio. Moram da idem kući da povraćam. I mi isto. Ali žurka samo što je počela. A sada je već gotova zbog Johnny-a. Svi u školi ćemo da ga zovemo ćelo, grdo, smrda i niko više nikada neće da dođe na vaše odvratne žurke. Nikada. Gasimo svetla! A, izgleda da im se više sviđa ovako u mraku. I dalje sam odvratan. Sam si tražio da dođeš na žurku i pustile smo te i sada je sve propalo zbog tebe! Još jednu stvar možemo da pokušamo dok tata nije primetio da je svetlo ugašeno. Znao sam, rekao sam im da ne gase. Devojke, devojke! Rekli ste da postoji lek. U hitnim slučajevima možemo da uradimo transfer feromona. To će povećati Johnny-jevu atraktivnost, ali će iscediti donatore. I ko će onda da se žrtvuje?
moraju da budu u krvnom srodstvu. Otvarajte vrata. Znam da ste ugasili svetlo, a izričito sam vam zabranio da to radite. Zdravo, tata! Odlično se zabavljamo. Hvala ti puno što si nam dozvolio da napravimo ovu žurku. Volimo te! Opa, dobro. Nešto si mi se prolepšao, Johnny. Stvarno si cool. Jesi, mislila sam da si grozan, ali sad mi se sviđaš. Baš sam prevrtljiva. Da igramo? Super ti ovo žurka, Johnny! Da, stvarno je dobra. Znate, da ste vas dve sline, ja bih... Ne, čekajte, vi jeste sline. Samo sam se šalio! Lovci na ekstremiste! Ekstremna meta na ekstremnom vidiku! Idemo! Hej, predajem se. Uzmite novac. Hvala za kamion! Vidimo se! On je samo dete sa jednim retkim poremećajem. Hej, gde vam je crvena bljuzga? Hoćemo bljuzgu, potrebna nam je! Sve isporuke presreću neki zli ekstremni sportisti. Crvene bljuzge nema u prodaji. Nema bljuzge! A da li imate bar ekstremno siraste grickalice sa sirom? Upravo su stigle. Sad nam je upravo ponestalo. Nema grickalica! Ova grupa mladih huligana izvodi tako ekstremne otmice i tako ih je ekstremno teško uhvatiti da ih zovemo... Tim Teen ekstremista? Ne, ali to dobro zvuči. I sada vam treba naša pomoć da pohvatate te klince. Pa, u stvari smo htjeli da pozajmimo neka od vaših vozila. Ne znamo više čime da ih jurimo. Ako pristanete, dobit ćete ove karte za večerašnji koncert Vrištavaca. Vrištavci? Naš omiljeni rock band, najbolji na svetu! Da, to su oni. Idemo, matori, na skutere. Dobro, idemo sad u ona mala špijunska kola. Previše su mala. Ne vredi, treba nam neko ko je ekstreman kao i ti ekstremisti da bi ih ekstremno pohvatali. Razumeš? Ali ko? Neko je ukrao svu crvenu bljuzgu i grickalice sa sirom. Šta bih dao kada bismo samo mogli nekako da zaustavimo te ekstremne klince? Šta? Ej, Duki, imamo auto. Sad još samo da zaustavimo te ekstremiste pa ćemo imati i hranu. Hej, čemu služi ovo dugme? I eto odgovora. Johnny, ekstremni Teen Team su upravo ukrali sve zalihe šećera u Gicogradu. U ime svih slatkiša ovog grada, moramo ih zaustaviti! Radar pokazuje da se približavamo ekstremistima. Pritisni kanđa dugme, ona može da podigne 800 tona. To bi trebalo da je dovoljno i za kamion i za ekstremiste. Važi, ali prvo moram da pustim prikladnu muziku. Baš prija. Johnny, tim ekstremista će se sudariti sa penzionerskim autobusom.
Ne brinite, ekstremisti će sigurno stati na crveno. Zar ne? Zaustavimo taj autobus! Ali naši sokovi i grickalice i sav taj šećer! Dobro, spasit ćemo penzionere. Dobro, i šta nam je kao plan? Onaj mali ekstremista sa ekstremno vatrenom kosom nas je spasao. Ekstremno! Uhvatili smo ekstremiste, ali mlađi su nego što smo očekivali, a jedan je jako dlakav. Vas dvojica sad idete pravo u Cicogradski popravni dom. Tamo ćete najzad da odgovarate pred zakonom za maloletnike. Šta? Ali nismo mi ti ekstremisti. U pravu je, rade za nas. Državna bezbednost. A vi idite na krofne ili tako nešto. Moramo brzo da zaustavimo ekstremni tim pre nego što njihove otmice ugroze još nevinih života. Zakasnit ćemo na koncert vrištavaca. Autobus benda Vrištavci je nestao. Oteli su ih. A kakvo je ovo dugme? Šta li ti ekstremni balavci rade sa crvenom bljuzgavicom, grickalicom od sira, 8 tona šećera i vrištavcima? A možda prave neku čudnu ekstremnu supu? Ili možda super cool žurku. Proverite policijske izveštaje da li se neko žalio na buku. A čemu ovo dugme služi? Dugme za ulepšavanje. Daj da ja probam. Ovde stvarno ima svega. 5 prijava zbog buke iz podruma je stiglo sa ove lokacije. Duki, sada ćemo da upadnemo na privatnu ekstremnu žurku. I ne zaboravite, ako ih uhvatite, zasluge idu nama. Dobro, a da nas sad pustite, ono kao imamo koncert. Ne, niko ne prekida našu ekstremnu zabavu osim... Najekstremnijih! Hej, ekstremisti, ovo je kraj. Dosta je bilo vašeg otimanja grickalice i bendova. Mislim da je vreme da... Bežimo! Za njima! Biće nam potrebno osveženje. A možda i neke grickalice. Pusti opet onu retro muziku. Zabavno je juriti ekstremiste. Ali ne možemo da ih stignemo, previše su ekstremni. Ako ne možemo da ih stignemo, možda da spremimo jednu ekstremnu zamku. Dobro, i kako ćemo to da okačimo? Nećemo mi, ti ćeš. A sada ću ja da im pokažem šta je zaista ekstremno. Kako je samo ekstremno! Kako da uđemo? Treba vam tajna lozinka. Koja je lozinka? Hej ljudi, mi smo tim ekstremista i mi smo vam ukrali svu onu hranu i vrištavce. Mi smo tim ekstremista i mi smo uradili sve što je onaj mali rekao! Ekstremno! Zahvaljujući vama, ekstremisti više ne vladaju Gicogradom, a mi smo pobrali sve zasluge. Ali nismo pronašli crvenu bljuzgu, ni siraste grickalice, ni vrištavce. Baš šteta. Ako nešto čujemo, odmah ćemo da vam javimo.
Još jedna pesma za naše spasioce Suzanu i Maru, Johnny-a i onog malog dlakavog ružnog. Idemo!